Pa ovako, dragi moji, eto mene dođoh ja do srca Pariza, videh što videh i grdno se razočarah u ono što se ovde dešava. Mogu da vam kažem da je kod nas dole mnogo opuštenije, pored sveg tog straha koji žele da nam uliju, ipak se drugačije funkcioniše. Ovde je, vidite Senu iza mene, nijedan turistički brodić, to ne postoji. Valjda u ovo doba ja ne bi ni trebalo da sam ovde, ali opet nije baš toliko strašno. Mislim, prošlo je 7. Valjda od 7 uveče do 6 ujutru ne bi trebalo se kretati i tako to. Ovaj video nazvaću intermezzo. Znate šta je intermezzo u muzici, između dva čina, da sad ne odlazimo na muziku, ali onako nešto između našeg učenja francuskog jezika. Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na moj kanal, ja sam Vujadin Jeremić. Ono što htedoh da ovde od ovo ipak bude i malo vezano za francuski jezik, nadam se da neće cela ova situacija malo to uništiti. I prošli put kad sam ovde došao u tom periodu, prvi video je bio vezan za to koliko su Francuzi u stvari učtiv, ljubazan narod, Francuzi. Tako da u ovom videu želim samo da vam poručim, nemojte da zaboravljate one osnovne izraze učtivosti, imate ih negde na mom kanalu, mislim par videa, možete ih naći. Samo htjedoh da vas ovako u ovom intermezzo videu podsjetim na to da se ne fokusiram, izbacio sam ili izbacit ću kad budem stigao kući, jel te? Na Instagram isto bio do Montmartra, pustoš, tu i tamo koji čovek, sve zatvoreno, ovo već sad treba da krene druga sezona, ako se Pariz ne otvori, on će stvarno pući, ali pustimo sad to, proći će sve ovo, preovladat će zdrav razum, nadam se, kod mladih posebno, i vratit ćemo se valjda u onu našu normalu, ono što stvarno jeste normalno i za jedan Pariz i za bilo koji drugi grad, za naš Beograd dole, da se vratimo u onu normalu što je normala, a ne da živimo u ovom novom normalnom, new normal, nazivaju ovu situaciju kao normalno je sad, živećemo do kraja života, koliko god ko živeo, noseći maske, plašeći se ovog ili onog, već prognoziraju neku drugu pandemiju, tamo negde oko 25. koja će se desiti, po Bogu, valjda bi trebalo raditi na tome da se ne ponovi, ako jeste pandemija virusa, to što nam predstavljaju, pa valjda rade na tome da se ne ponovi, a ne da nas pripremaju kako ćemo dodatne vakcine tada uzmemo, pa da ih ponovimo, pa da, već ne znam ni ja. Šta vidite da sve ovo nije normalno, koliko god žele da mu daju titulu novog normalnog. Imao sam tu sreću, rekao vam u prošlom videu, autobusom sam putovao skoro 30 sati, neka devojka je bila u busu koja je iz medicinske struke, onako iza mene je bila, nisam mogao da ne čujem, svaka čast toj devojci, kako je razumno objasnila, podsjetila nas na to šta virus jeste, koliko on traje, šta vakcina jeste, kako ona deluje i ajde, ovaj video, intermezzo video, bude samo poziv na to da se vratimo zdravom razumu, da ne dozvolimo strah da ovlada nama, inače mogu da nas ko ovce naklanje vode, ako dozvolimo da ti koji već imaju tu moć da vode svetsku situaciju ovako kako je vode, vezano za tog nevidljivog i tako dalje. Neka ovo bude samo jedan poziv na zdrav razum. Neki dan čuh moju jednu od omiljenih glumica, mislim, sad, da li je Seka Sablić bila ili već ne znam ko, nebitno, koja je onako upitno pitala se, pobogu, gde je zdrav razum, makar kod ovih mladih, da saberemo 2 i 2, koji su 4, a tako neće biti 5, da malo uključimo tu razboritost koja nam je data, Bogom dana, da razmišljamo, biće smo slobodne volje, da mi budemo ti koji ćemo život svoj voditi onako kako nam je dat da ga vodimo, da ne bude neko drugi koji će nam krojiti život, koji će nam krojiti svaki naš korak, svaki naš
pokret i postupak, a izgleda ka tome teže. Da nas što više zastraše, da što više samo slušamo medije, ljudi su zaraženi medijima, a iza tih medija su najveći moćnici, najveći bogataši. To ne zaboravite, oni koji mogu da vode raznorazne situacije u raznoraznim pravcima u svetu, pare su iza svega toga, sigurno, apsolutno siguran sam u to, ne postoji ni jedna stvar na svetskom nivou, ni jedna odluka velika koja se donese, a da tu nije i neki novac u pozadini. Samo upotrebite taj zdrav razum, saberite 2 i 2, ko propagira, ko nam je propagirao, ko nam je najavljivao vakcine, ko ih najviše proizvodi, pitajte se, donesite svoje zaključke, ovo nije neki poziv na bunt i pobunu, samo, opet ću reći, poziv na zdravorazumnost koju treba da imamo kao ljudska jedinka, kao deo naše civilizacije. Upotrebimo je, aktivirajmo je ako hoćemo da naša civilizacija poživi, onako ne u ovoj njihovoj novoj normali, u ovom njihovom novom normalnom, nego u onom što stvarno jeste normalno i što je prvenstveno vezano za prirodu i za to šta sve, kako priroda funkcioniše. Jedna stvar koja mi sad pade na pamet, ovo silno prskanje ruku, ok, sad kad ste bili ste nekom u poseti u bolnici ili izašli iz metroa i to ok, ali možete vidjeti ljude koji malo pa će prskati, dezinfikovati. U mom viđenju te stvari uništavaju ono što nam je Bogom dano, sve te sitne bakterije i šta već tu imamo na koži koje znaju šta da rade, higijenu, naravno, pranje ruku, sapun i to, ali ne uništavanje onoga što nam je kao jedinki dato, ono što mi imamo u našem telu, imamo svašta nešto, imamo i mogućnost da se izborimo ako nam je dobar imunološki sistem sa bilo kojim virusom, da se naše telo izbori sa tim, Bogu hvala. I retko da sam, isto jedna stvar koju čuh još dole dok sam bio nedavno, kad jedna vest, ne ona vest, nego ono ispod vesti, u retkim slučajima kad pogledam televiziju, i onda neko je, hvalim ga, zaboravio sam mu ime, pozvao na to da jačamo imunitet. Koliko puta ste čuli u odnosu na preporuke, stavite maske, distance, koliko puta ste čuli, da li ste čuli kada je neko tu izašao pa da nam je sad rekao kako naš organizam treba da ojačamo, kako da se izborimo protiv bilo kog virusa, pa i ovog nevidljivog, koga ne videsmo, ne znam da li ćemo ga videti, i eto, koliko već, ovo je 2. godina, ne sazna smo mi ni kako on to deluje, ni ništa specijalno, osim onog što smo čuli, stavite maske, držite distancu, ne izlazite, i tako dalje. Eto, dragi moji, neću da dužim, sad ću da se malo sklonim. Iza mene je jedna pariska institucija, Châtelet, njihov čuveni teatar, ova zgrada tu, ovo je most koji vodi ka Saint-Michelu i tako dalje. Dobro, neću da dužim, htio da ovo bude stvarno jedan intermezzo, a ispade video kao pravi čin, a ne intermezzo. Biće ih još takvih, naravno nastavljamo da učimo francuski, očekuju nas sad još neke obrade glagola, tamo ih imate među onih 600 najosnovnijih reči, imate i sijaset glagola, probiram one nekih, 50-ak, za koje ću vam dati kako da ih koristite i u prošlom vremenu, onaj čuveni particip passé u francuskom jeziku. Hvala, dragi moji, što ste sa mnom, hvala za podršku, lajkove, pozdrav novom društvu koje upoznah u autobusu, vidimo se skoro, ljubim vas, uživajte i ne dajte se zastrašiti i uvesti u novo normalno koje nije normalno. Ljubim vas, ćao.